Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i ovog ponedeljka na Novoj. U prvom delu emisije dolaze nam moje kolege iz mentalnog razgibavanja, Marko Stepanović i Srđan Jovanović, a ovo su nam teme za danas. Rusija u znak odmazde za diverziju na Krimskom mostu zasula raketama Kijev. U slučaju da se nastave pokušaj sprovođenja terorističkih napada na naše teritorije, odgovor Rusije biće žestok i po razmerama će odgovarati stepenu pretnje kojem je Ruska Federacija izložena. Oni traže paniku i haos, žele da unište naš energetski sistem, beznadežni su. Druga meta su im ljudi. Oni su posebno odabrali baš to vreme i takve ciljeve kako bi prouzrokovali najveću moguću štetu. Uživo smo u Kijevu, a u temi da li je Vučić nagovestio uvođenje sankcija Moskvi. Smeši li nam se referendumsko pitanje Kosovo ili Evropska unija? Ukoliko njemu referendum bude bio potreban kao izgovor pred međunarodnom zajednicom da nešto ne potpiše ili kao opravdanje pred domaćom javnosti da nešto potpiše, on će se odlučiti za taj korak. Novo brojanje glasačkih listića za predsjednika Republike Srpske zbog neregularnosti i matematičkih nelogičnosti, odlučila izborna komisija Bosne i Hercegovine. Dodik kaže, moj odnos sa Vučićem je odličan. Dobio, ne dobio, šta vi smatrate, dobijenim podrškom, ne dobijenom, vjerovatno treba da trči za vama Vučić i svaki dan da vama govori podržavam Milorada Dodika ili ne podržavam. Tri godine od afere Krušik, ona je i dalje bez sudskog raspleta. Ovi slučaj pokazuje ogoljenost činjenice da mi nemamo institucije koje mogu da rade svoj posao bez uticaja vlasti. Novi popis pokazaće da li je broj beskućnika u Srbiji veći od 20.000. Kako izgleda ta borba? Pa, egzistencija, hrana i tako to. O slobodi, nepravdi i glasu razuma, glavnim temama novog komada pozorišta Madlenijanum, govorit će nam glumac Siniša Ubović. I da krenemo. U najžešćem talasu raketnih i artiljerijskih napada još od prve nedelje rata, Rusija je od ovoga jutra napala gradove širom Ukrajine, uključujući i glavni grad Kijev, gde je prema zvaničnicima poginulo najmanje 5 osoba. Zbog toga idemo na samom početku današnje emisije u Kijev. Tamo je Olha Mikhaulik. Olha, hvala vam najlepše što nam se javljate u današnjoj emisiji među nama i kažite mi kakva je trenutno situacija u Kijevu. Well, I'm glad to hello and I'm glad to tell you about the situation in Kyiv for the current moment. Because as a result of today's rocket attacks napada in Kyiv, we have no light for now. Za sada nemamo gradsko osvetljenje. Večeras koristimo sveće. Nažalost, ne radi se o nikakvoj romantičnoj večeri. Struje nema zato što su Rusi ispalili više od 83 projektila na teritoriju Ukrajine i rezultat toga su mrtvi, kojih ima ukupno 11, to su zvanični podatak iz službe predsjednika i veliki deo infrastrukture je oštećen, srušen. U regionu Kijeva pogođene su termoelektrane i zbog toga za sada sedimo ovde u mraku, kao što možete vidjeti. Ne znamo šta se sprema dalje. Spremni smo na sve. Mi znamo da je Rusija teroristička država i zbog toga najverovatnije ćemo imati, morat ćemo u stvari da provedemo ovu noć u podzemnoj železnici, morat ćemo da ponesemo rančeve sa hranom i vodom, ponećemo čebat, povešćemo decu i kuće ljubimce sa sobom i siđemo u metro. Mi znamo da dronovi lete iznad Kijevske oblasti, najverovatnije su izviđali za raketne napade. Nekoliko dronova je oboreno,
oborila ih je naša protivvazdušna odbrana. Međutim, situacija je veoma, veoma loša i biće i dalje loša sa takvim susedom kakvog imamo i koji, nažalost, želi da uništi sve u Ukrajini. Da, Olga, verujte nam da saosećamo sa vama, ali šta hoću da vas pitam, da li ste imali, govorim o običnim ljudima, govorim o narodu koji živi svoje svakodnevne živote, da li ste imali bilo kakvu najavu da će do ovakvog jednog napada doći? Da li su se oglasile sirene pre nego što je sve počelo? Kako je to izgledalo danas? Čule su se sirene ujutro. Bilo je rano jutro. Sirene su trajale nekoliko sati. Ljudi su verovatno otišli na posao u centru Kijeva i rakete su doletele i pale u centru Kijeva i tako su ljudi stradali. Kada se to desilo u glavnom gradu, gotovo svi građani Kijeva odlučili su da je bolje da ostanu na sigurno. Moje porodice i ja smo odlučili da siđemo u podzemnu železnicu. Puno ljudi je tamo potražilo utočište. Ovo liči na ono što se desilo u februaru i martu. Situacija je dakle loša, prepune metro stanice, ali niko nije bio uplašen. Neki ljudi su pevali ukrajinske pesme, ukrajinsku himnu. To nam govori o tome da su Ukrajinci izuzetno hrabri. Uveče smo opet čuli sirene. Za sada smo kod kuće, ali razmišljamo o tome šta treba da radimo kada padne mrak. Verovatno ćemo otići ponovo do metroa. Kada su sirene stale, onda su ljudi otišli u kupovinu. Pokušali su da žive normalnim životom, jer svi žele da žive normalnim životom. Nažalost, imamo takvog suseda, jednu terorističku državu. Kažete ljudi su otišli u kupovinu. Rekli ste nam da nema struje. Imate li vode i da li su prodavnice, da li će nastaviti da budu otvorene? I još jedno pitanje za kraj. Na koji način se informišete uopšte ako nema struje o tome što se dešava? Već dva sata nema struje. Pre toga smo pokušali da napunimo naše mobilne telefone. Za sada imamo još baterije na telefonu. Imamo internet, ali veza nije baš najbolja, ali mi čitamo vesti i pokušamo da protumačimo šta se dešava i šta da radimo dalje. Za sada nismo zabrinuti u smislu da moramo da se iselimo, ali sve jedno čitamo službene zvanične vesti i dakle pratimo situaciju. Olga, najlepše vam hvala. Nadam se da ćete biti bezbedni, da će biti bezbedni i ostali vaši sugrađani. Hvala vam mnogo na ovom javljanju. Bila je ovo Olga Mihajlović koja nam se uključila uživo iz Kijeva. A ovim poslednjim dešavanjima oglasili su se i predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski i ruski predsjednik Vladimir Putin. Zelenski tvrdi da ruski okupator pokušava da ih zbriše sa lica zemlje. A Putin je optužio ukrajinske specijalne službe da su pre dva dana izazvale eksploziju na mostu koji povezuje Krim sa kopnom. Teško je jutro. Imamo posla sa teroristima. Radi se o desetinama projektila iranskih šahida. Imaju dve mete. Prva su energetski objekti širom zemlje. U Kijevu, Lavovu, Dnjepru, Zaporožju, Šumi, Žitomiru, Vinici. Oni traže paniku i haos.
Žele da unište naš energetski sistem, beznadežni su. Druga meta su im ljudi. Oni su posebno odabrali baš to vreme i takve ciljeve kako bi prouzrokovali najveću moguću štetu. Prije svega hoću pozdraviti vas s pobjedi na vyborah. Jutro su na predlog Ministarstva odbrane i prema planu Generalštaba Rusije preciznim raketama velikog dometa ispaljenim iz vazduha, sa mora i kopna, gađani energetski, infrastrukturni objekti i centri vojne komande u Ukrajini. U slučaju da se nastave pokušaj sprovođenja terorističkih napada na naše teritorije, odgovor Rusije biće žestok i po razmerama će odgovarati stepenu pretnje kojem je Ruska federacija izložena. Niko u to ne treba nimalo da sumnja. O ovome govorit ćemo i nešto kasnije. Danas su među nama. Gosti će nam biti Srećko Đukić, bivši ambasador Srbije u Belorusiji, i Aleksandar Apostolovski, novinar Politike. A pritisci na Srbiju po pitanju uvođenja sankcija Rusiji, ali i po pitanju Kosova, sve su veći. I to bi se moglo zaključiti iz onoga što je pre dva dana saopštio predsjednik Vučić. Ipak jedno pitanje posebno se nameće. Kosovo ili Evropska unija? Građani Srbije možda će se naći pred ovim pitanjem ukoliko ono bude postavljeno na referendumu. Barem se takav utisak mogao izvući iz subotnjeg istorijskog obraćanja predsjednika Vučića. On je poručio da je Srbiji praktično predloženo da dopusti ulazak Kosova u međunarodne organizacije u zamenu za ubrzan put ka EU i ekonomske pogodnosti. U suštini to je svaki način zapravo neke vrste ucene koja sad može da se tepa, pa možemo da je nazivamo, da kažemo da je to jedna ponuda, ali to je u suštini jedna nepristojna ponuda koja je srpska vlast u različitim svojim oblicima, u različitim svojim personalizacijama odbijala sve ovo vreme. Hoće li onda vlast odgovornost prebaciti na građane, odnosno hoćemo li se i formalno izjašnjavati na pitanje Kosovo ili EU? Vučić neće raspisati referendum pre nego što bude siguran u to kakvi bi rezultati tog referenduma bili. Dakle, ukoliko njemu referendum bude bio potreban kao izgovor pred međunarodnom zajednicom da nešto ne potpiše ili kao opravdanje pred domaćom javnosti da nešto potpiše, on će se odlučiti za taj korak. Ukoliko opet oceni da je profitabilnije politički da se cela stvar uradi mimo referenduma, ona će onda biti uređena tako. Šta kaže statistika? Kako bi se građani izjasnili na pitanje da li ste za ubrzano članstvo u EU, ukoliko to znači i ulazak Kosova u UN? Milan Krstić sa Fakulteta političkih nauka kaže da su u avgustu sproveli istraživanje upravo sa takvim pitanjem. Takvo pitanje ima podršku oko 21% onih koji su odgovorili da bi verovatno glasali da ili da bi sigurno glasali da. Dakle, većina građana bi bila protiv u ovom trenutku toga. Jeremić podsjeća da postoji škola mišljenja da priznanje Kosova Vučića deli od gubitka vlasti, ali ipak dodaje. To je čovjek koji je udario na primanja svog najužeg kruga glasača i uspeo da izađe iz toga ne okrnjen, nego osnažen njihovom podrškom, i on se i dan danas vremena na vreme ritualno zahvaljuje penzionerima što su oni izvukli zemlju sa ivice bankrota. Dakle, da, ako se da dovoljno vremena u situaciji gde on ima i potpunu kontrolu nad medijima i taj sporazum se uokviri na način da to izgleda kao nešto što nije priznanje, a de facto jeste priznanje, ja sam ubeđen da će on pronaći formulu da iz ovoga izađe neokrnjeno. Inače, pre dve godine sam predsednik je govorio o tome da je referendum o pitanju Kosova neophodan. Marko Novičić, Televizija Nova. Na hitnoj sednici Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine doneta je odluka o ponovnom brojanju glasačkih listića za predsjednika Republike Srpske zbog, kako je rečeno, neregularnosti i matematičkih nelogičnosti. Komisija je saopštila da je došlo do materijalnih dokaza i videomaterijala na osnovu čega je utvrđeno da je nesumnjivo proces brojanja kontaminiran i da nije moguće dati rezultate izbora. Ova vest je Milorada Dodika zatekla u Beogradu. On kaže da je na osnovu 98% glasova koje je obradila Centralna izborna komisija, on ubedljivo pobedio. Da se novim prebrojavanjem glasova ne poštuje zakon, a najavio je i tužbu. A osim svega toga, čućete, govorio je i o svom odnosu sa predsjednikom Srbije. Dobio, ne dobio, šta vi smatrate, dobijenim podrškom, nedobijenom, vjerovatno treba da trči za vam, obučići svaki dan da vama govori i podržavam Milorada Dodika ili ne podržavam. Niste spremni ili nećete da vidite realnosti ili neke manifestacije. U svakom slučaju cijenim da je i objektivno i potrebno upravo u konstelaciji koja nije ni bila
nešto potrebno meni podrška, ali je narod već se opredijelio tamo. Bilo je očigledno da Vučić je zauzeo pravu neutralnu stvar, eto ako vam to odgovara, i da u tom pogledu naša saradnja koju smo imali svih ovih godina, mi čitamo na jedan drugi način, bi na neki drugi svoj opet. I evo, ja ću samo reći još jednom, moja saradnja i moji odnosi sa Vučićem su veoma dobri. E sad kad vidimo i čujemo sve ove vesti, sve ove aktuelnosti, jasno nam je svima da nekako dosta lakše to primimo ako primenimo malo mentalnog razgibavanja svakoga dana. E sad ono što je moja velika sreća jeste da mi ovde na televiziji imamo moje savršene kolege koje se bave time svakoga jutra. Marko Stefanović, Srđan Jovanović, dobro mi došli. I hvala vam puno što ste mi došli ovde. Kako ste? Ste dobro? Ste umorni? Super. Umorni, Majo, nema sad umora. Prevaziđena kategorija. Samo kad smo pred kamerama, znaš, ovo kod kuće je dosadno, tako da ovaj glamur, to nam treba. Da, mi se najbolje osjećamo u studiju, pa kao malo smo kukali. Dođite češće. Pa da, samo ti nazovi, nema problema. Ti posle, znaš, to su isto rekli i onda kao dosta je, kratimo majku mu. Čula sam sad kolega da se pitaju, jeste poranili ili ste zakasnili? Da, malo su usluđeni kad nas vide i u kojoj meri, pošto sam ja bio negde do pola dva na televiziji radeći savršenu večeru, pa sam otišao bar košulju da presvučem, jer naša publika sve primeti, rekli bi mi sutra, ali nisi košulju promenio, išao si kod Maje. I onda sam se vratio, pa su i kolege zbunjene i Srđani mene da kao jeste zakasnili ili ste poranili. Zašto ste uopšte ponovo tu? Tako je. E sad vi meni kažete kako vam se čini ova cela situacija sa Dodikom? Sad imamo dva neka nova momenta ovde. Vidite, bit će prebrojano sve ponovo. Kažu, potpune matematičke nelogičnosti su se desile. Kako je to lepo rečeno u bosanskom ciku. Ovo je gradivo iznad šestog razreda, tako da ja tu matematiku ne mogu da razumem, nisam prosto u stanju. Ali treba da se broji ponovo. Bilo je tu nekih nelogičnosti. Ova konkurentkinja Dodikova dobi u svom selu nula glasova. Da, da. Pa recimo na istom biračkom mestu, odnosno dva biračka mesta, jedno do drugog, negde gde je 160-150, na drugom biračkom mestu je nula opet za nju. Kao pa je li moguće da uđu u istu školu, da glasaju u dve učionice i u ovoj drugoj baš niko njoj ne da ni jedan glas. To se kaže duboko podeljeno društvo. Jeste. Bilo je tu. Novo vole bilet. I super je bilo što je koliko 30.000 nevažećih listić. Pa tako nešto. Ne, ne, vrlo će biti zanimljivo videti ovo. Evo sad kažu i video dokazi su se ti pojavili o nekom čudnom brojanju, tako da biće zanimljivo da sačekamo. Oni slepi ljudi progledali, tako da biće tu. Misliš da su progledali? Pa ne, pretpostavljam. Pa ne, nismo dobili te nalaze. Ili su oni brojali, ne znam. Da, da, pa vidiš. Moguće da je to nelogičnost. Eto još jednog objašnjenja. Mile je u principu rekao da je što se njega tiče sve u redu. On je svoj posao završio, narod se tamo opredelio, rekao šta je imao, on je izbrojao, tako da to je sve okej. Ali reče Dodik još jednu važnu stvar koja je takođe u redu. U redu je sve sa Vučićem i on kaže ne znam šta je više trebalo da radi, da li je trebalo da trči za mnom i da me podržava i na taj način. Pa, mi smo jutros imali tu emisiju, potkrala se ona jedna greška u Matrixu, zastava SNS-a na protestu protiv Dodika. Da. Juče, da, nisi to upratila. Sinoć u Banja Luci, protest, apropo teme brojanja i krađe na izborima, jedna od zastava je bila SNS. I mi smo to jutro spuštali u emisiji. I vi ste to naravno primetili. Naravno, jedno smo to... Kao što naravno sve primetite što ne treba. Uvek to što ne treba primetimo i pustimo narodu da vidi što nam je još interesantnije, pa da vidimo kakva će da bude reakcija. Ne znam, meni ovo nekako se sve čini da je Miletu odzvonilo. Sa svih nekih strana dolaze neki signali koji nisu baš očekivani. Tako je bilo nekako i pre izbora, pa i posle. I ne znam, svašta ta situacija, verovatno negde iz... Ne, verovatno, nego iz zapada, ovi kažu Vučiću, ej, aj malo nekog lakšeg od Mileta, pošto je s Miletom teško više pregovarati o bilo čemu. Ja pak mislim da je Mile ne uništi. Jeste? Da, mislim da neće. Ovo će samo malo da ga uzdrma. Vidiš, ovo je pogled sigurnog čoveka. Pa siguran kad iz Beograda drži konferenciju, jer u Banja Luci gužva. A što drži iz Beograda? Što je važno da se iz Beograda pošalje ta poruka sve je u redu i što se izbora tiče, sve je u redu i što se Vučića tiče? Što? Pa znači što prvo tu živi, tu je prijavljen, tako da iz svog grada se javlja. On u Republici Srpskoj nije bio od izbora, a pre izbora nije bio pre kampanja. On čovjeka dođe na Drinu, on pita kud sad. Ne, on je češće ovde, ne, se ovo izgradilo. Pa ne, ne znam, to verovatno je poruka, ne odlazim odavde, ne znam. Dovoljno je veliki ovaj grad za nas obojicu. A imam i podršku starijeg brata, jako ste mislili da nemam. Ja bih rekao da je to sigurno
čim odavde. A i gužve u Banja Luci ovih dana, nešto je naroda po ulicama, pa... Zbog parkinga. Zbog parkinga. Cenite da je to. E pa sad ja ne znam koliko on ima podršku starijeg brata, ali znamo da je Vučić danas bio na ovom gledanju deonice te između Novog Pazara. Gleda, gleda mladu. Jeste, i s druge strane desio se i taj jedan emotivni trenutak. Verujem da ste to primetili. Predsednik je zaplakao od sreće. Rekao je da je izuzetno srećan kad vidi, parafraziraću, šta se sve uradilo u odnosu na ono kako se ranije nije radilo. Je li vas potresu tako ti momenti? Kako da ne? Pa i on je živ čovek i kamen bi zaplakao, a ne predsednik. Mari, ja smo pričali, Mari ima teoriju da mu je bilo hladno. Da je zato taj glas podrhtavao. Malo je da, ali, čini mi se, vetrometina neka, nešto... Voli on da dođe među narod. I to je rekao da mu je to najlepše i najlakše. I sigurno mu je bilo, dobio je i džemper, si vidio? Jeste, džemper, i džemper ručni rad. A Vučić ima i one, kako se zove, inicijale, sve ima. I sve su češće ti momenti da možemo da vidimo neke njegove lepe emotivne trenutke. Ne znam, kad je cirko onda na sajmu vina, ili tako kad se otvori u nekim... A koju ste emociju tada vidio? Situacijama. Pa ne, bio je pijan, to je dobro, ono malo da vidimo ga i u nekom drugom svetlu, da je živ čovjek. To je, od emocija sam pijan. A, da, ne osjećam ništa. I to bilo slatko. Svi su ga nešto kritikovali, kao popio predsjednik. Super što je popio, da ga vidimo malo i kad je... Treba i suzu da pusti šta pali, čašu da razbije u kafani ako treba. Vidi, čovjek nije bio na letovanju, jesenovanju, zimovanju, radi. Pa šta nam kažete, li ga preoštro sudimo? Ja mislim da da. Znaš, niko ne može toliko da radi. Ja ne znam, ja ga ne sudim. To vi vidite. Ja ga branim u segmentu Moj predsjednik, u razgibavanju. Svaki dan imamo segment Moj predsjednik i tu Srk i ja branimo njegovu poziciju, njegove stavove u ovim teškim i sumrnim vremenima. Da ga odbranite malo i ovde. Ove, kažu ljudi ovo obraćanje u subotu. Ko koje kaže, je... Ko kaže? nemoj uplašit ćeš me. Nemoj, molim te. Dobro, nastavljajte. Hvala. Odlagano onoliko, pa najavljivano onoliko, pa bit će epohalno, pa bit će istorijsko, pa bit će poslate ozbiljne poruke. Šta ste vi čuli? Šta je tu vest? Je li ima tu vesti ili ima nagoveštaja? Ovo što je odlagano i ovo što je obraćanje narodu. Šta ste čuli na obraćanju? To je nabijeno, Majo, pa mi jutro se izbrsti smo tih 7 tačaka. Mi imali sat i pa emisija, ti sad doćiš u 10 minuta 7 tačaka. Pa osnovno vas pitam, osnovno. Daj 3 table ovde. I dve pametne. I Sunđer i dve pametne da budu. Table, jel? Table. Dakle, vidi, svašta je tu rečeno. Ko zna da čita među redovima, to se vidi jasno šta je pesnik hteo da kaže. Hoćemo mi u Evropu ili ćemo u Rusiju? Ajde. Za to pitanje, evo ti 5000 dinara od države. A prerasla sam, ne mogu više. E, jeste. I to sam pomislio, mi stalno, generacija, ono, više od 30, ništa ne dobijamo. Da. Dobijaju mladi i penzioneri. Mi, ova srednja neka generacija, mi kao samo šljaka i radi. Ali kod njih još uvijek postoji nada da će da donesu ispravnu odluku kad se bude zaokruživalo. Znaš, a kod nas su možda te nade malo propuštene. Da, mi smo, jeste, pregoreli. Mi smo pregoreli. Pa vidi, na tim konferencijama za narod, pošto su tu mediji samo nužno zlo, mi smo to više puta konstatovali, na tim konferencijama za narod predsednik lepo nama sve objasni da bi mi mogli da razumemo. I ako pametno slušaš, kao što Srki kaže, i Ana Brnabić je to jednom rekla, samo pametno, pažljivo slušajte predsednika i sve ćete znati. Treba nam neki tumač nekada da znaš, stavku po stavku, da, jer mi smo videli sankcije Rusiji, nećemo ako baš ne moramo da uvedemo, ali vidjet ćemo, kako je rekao, dok ne budu naši... Veća šteta nego korist. Bravo, i neki naši nacionalni interesi ne budu ugroženi. Što će reći, mi znamo šta moramo da uradimo, ali hoćemo još malo da nas bičuju, a onda kad šteta već bude, onda ćemo. I sad se uvijek postavlja pitanje, a što mi uvijek sačekamo tu štetu, ako je već vidimo da će se desiti. To meni nikako ne ide, ali valjda smo hrabri i ostajemo dosledni toj našoj politici. I sad, jako važna stvar. Znači, u subotu je bilo malo, bit će frka, bit će pet soma, bit će bolje, bit će gore, nikad gore, najgora zima, pa idu dve još gore od najgore zime. I onda sad vidiš... Jesu već, izvini, molim te, jedna gora od najgore. Nije se popelo na dve još gore od najgore. Otišlo je dve. Ovo nećemo da preživimo. Još dve, tri zime. Tako je, nisi. A, pa ti ne znaš. Ovo sad i još dve maja. Ovo nećemo da preživimo. A naredne dve i ovi što su preživjeli, ima da potrka. Kaput.
Znači, ništa. Ja sam, dobro, ja sam shvatila da treba da preživimo do marta i onda još jednu. Evo, sad ste mi digli ulog na još jednu zimu. Nismo mi naš predsednik. Do duše, u pravu si, nije stiglo od vas, nego sa najvišeg mesta. Ja sam došao u maskirnoj košulji. Znači, da je normalno, ja bih došao u neki cvetni dezen, veselo, vedro. Šlem sam iz poštovanja ostavio ispred, razumeš? Ja sam se maskirala u drvo. Na ovo tvoje pitanje, hoćemo li u Rusiju ili u Evropu? Mi smo jutros o tome pričali u emisiji. Nekako raspoloženje u našem javnom mnjenju je dosta šizofreno, pa se to prenosi i na našu politiku, jer naša politika to je naš predsednik, predsednik to je jednako narod, jel? I tu se vidi otprilike, a jel vi osuđujete što neko napada Ukrajinu? Da, osuđujemo. Pa jel se zalažete za teritorijalni integritet? Zalažemo se. A nekako volite i što Putin ide u osvajanju? Pa volimo, on je jedan najveći vojskovođa. Pa znam, ali ako oni tamo odvoje deo Ukrajine, pa idu Rusi, pa i nama su odvojili deo Kosova. A, pa to nije isto. To će da izvineš. Nešto je kao i ono, jel hoćete vi Kosovo u Srbiji? Hoćemo. A jel hoćete trećinu albanskih poslanika? Ne, pa da nam na pamet. Pa čeka, Albanci žive na Kosovu. Pa žive, ali ne menja stvar. Dakle, mi bi, kao i ovo sad sa Evropom, hoćemo mi lovu od Evrope, lovu na lovu. Sve pristajemo, ali baš nećemo se odreknemo ni jednog... Smo ni jedna lova, znaš. Ali nećemo se odreknemo ni jednog političkog interesa. To je Srki gledao za vikend, to istraživanje FPN, gde 80% je za... Za sve. Za sve. Daj i aperitiv, i kafu, i meze, i supu, i sarmu. I to onako sve zajedno mešamo. Da, vi se gađate sa novim danom na N1, ali jutro se baš bila ta jedna teza kako se postavlja pitanje. U skladu s tim kako se, na primjer, postavi jedno pitanje, vi potpuno na taj način okrećete kakav će odgovor da bude. I, na primjer, ako bi neko rekao da li želite novčanu pomoć i Evropu, a za uzvrat, eto, samo da nešto drugo, ljudi bi više bili skloni da kažu, na primjer, da, a ako im se kaže da li pristajete da Kosovo bude deo Ujedinjenih nacija, a mi ćemo možda dobiti, e, onda je već to ne. Tako da sve je to, kao što si ti rekao, stvar percepcije. Tako je, da, mi to postavljamo prema sebi i malo mi se čini, sad, jel, rat je užasan, evo i danas se stvari pogoršavaju, da se mi u ovom ratu ponašamo kao Balkan Express Band, ono, pred početak drugog svetskog rata. Znači, mi smo burazeri, lopovi, sve spod treba, ispod žita, tu smo, mi smo trgovci, mi smo i s Nemcima, mi smo i s Partizanima, pa kako Bata Živojinović služi, kogod dođe, za oslobodioca, stara, dobra rakija. Tako mi nudimo i Putina rakijom, i Makrona, i Šolca, i onda posle, kao šta sad, na kraju nas jure jedni i drugi. Kako su prošli na kraju? Na kraju završili u Kazablanci, ali to može samo u filmu. Da, dobro, samo da se i toga malo prisetimo. Šta sam htjela da vas pitam, a čemu služe tri zime i jedno proleće? Čemu služi, evo danas je bilo, ljudi krenula je ludnica, izjava vezana za naftu. Za naftu. Čemu to služi? Kako vi to doživljavate? Pa da se neko ne opusti. Da se narod ne opusti. Pošto smo inače jako opušteni. Ne, ali ako vidiš... Živimo lagodno život. Da, živimo fantastično. Znam, ali ako ja dođem i kažem, e, ljudi, ludnica je počela sve ovo, ali čekaj, ovo što je poskupilo, mani me toga, šta je poskupilo, daj da preživimo, razumeš, skoči ovo. Valje izdržati još dve zime. Treba izdržati još dve zime. Evo, sad je saznao i da deca ne mogu u vrtić da idu u pećincima. Će da izgradi novi vrtić. Sad će da izgradi novi vrtić. A ne da reši to što neko izbacuje decu iz vrtića. Dobro, pošto ćemo mi pustiti jednu priču i nastavit ćemo baš na tu temu, ali hajde, evo, taj skandal koji trese zaista, ja mislim, svaku normalnu osobu u ovoj zemlji, a to je da su nečija deca, već su bila upisana i išla su u vrtić, samo da budemo jasni. Jer ovde, čini mi se da danas postoji sad taj neki spin, nema mesta u vrtiću. Znači, mesto je postojalo, deca su išla u vrtić i sad odjednom ne mogu da idu. A da nema mesta, nema mesta. Baš slučajno. I dalje, da. O, dobro, mesta nema, pa nema i tu su gužve, pa su gužve. Jel vi verujete, eto to, kao nismo čuli, ne znamo, rešit ćemo, šta mislite da će tu da bude? Pa, prvo, meni je fascinantno da u zemlji u kojoj vlada bela kuga sve manje dece, nama fali vrtića. Znači, trebalo bi da ima vrtića barem dovoljno. Pa dobro, vrtića fali godinama, da ne kažemo decenijama. Dobro, to je zaista razlog više da, znaš, nekako, evo, ja sad jurim tu odbijenicu i taj čitavu tu gungulu prolazim sa tim vrtićem, nije mi jasno. Znaš, i onda ja sam predložio u emisiji da možda u kladionici ima jedan deo gde će biti neka... Da se deca malo poigraju. Pa to ti kažem, da ih pričuva neko, ne gledaju tata dok popuni tiket. Nemam pojma, jer kladionica ima, tu ima mesta. Tu ima. Mislim, smo imali neki prilog
u jednom gradu u Srbiji postoji kladionica, pored toga postoji restoran, a pored toga igraonica. Nekako sve je tu zaokruženo. All inclusive. All inclusive za decu, Milina. Deca, stare etikete mogu da šaraju na njima. Da crtaju sa druge strane, da. Mi i dalje ne možemo da verujemo. Mi smo više puta puštali to i Jelena se javlja, majka kod nas u program i tako, i bit ćemo uporni dok se to ne završi. Mislili smo kao, aha, vidjet će neko pa će reagovati tamo na te neke ljude u pećincima koji maltretiraju druge ljude i njihovu decu. Ali eto, još se to oteže. A onda će na kraju, naravno, sve da reši predsjednik kao i sve drugo. To sad već onako postaje, ne znam više, tragikomično. A celo, što si malo prepitala, cela ta situacija i kako je teško i kako nas očekuje. Ja lično mislim da se ništa spektakularno neće desiti ni ove zime, ni sledeće. Da je situacija dobra, nije dobra, rat je. Ali ako ništa drugo, rat je daleko od nas. Mi smo valjda neke svoje ratove odratovali. Možda će biti poskupljenja, bilo ih i do sad. Mislim da je cela priča oko toga da predsednik Vučić jeste u raznim problemima. Ali on je političar i on se time bavi. I pošto je on u tim problemima, njega pritiskaju da donosi neke odluke, onda on to projektuje na nas. I onda to ispada da smo svi kao u velikoj drami. Šta će se desi? Možda će nestajati struje na 2 sata. Ne znam, meni je nestajalo i 90-ih na 8 sati. Ne kažem da je to lepo i zgodno, ali da će da pocrkamo baš i ove i sledeće zime, nećemo. Možda nećemo baš svi da preživimo, ali većina ćemo biti tu. Tako da ja mislim da je to... Sebe si lepo ubroju ove što će da preteknu. Ove što će da preteknu. Neki ćete da... Ali ovo je iskustvo. Znaš, ovo je u stvari iskustvo. Šta ja kažem ti, on je i pre ovog rata u Ukrajini bio naoružan. Sad treba da vidiš šta ima u kolima, taj arsenal kod njega se poveća. On je spreman. Ne može ništa da me iznenadi. I šta imaš, one lampe, baterije? Sve, to za decu. Šta još? Imaš rešone? A da ti ne pričam, pufta, košulja, sako, sve imam spremno, rezervno delo. Šator, rezervni šator, šatorsko krilo, minobacač, ašov. Bravo, od alata šta mi treba. Svega što je hrana, piće za prvu potrebu u svetu. Sve spremno, sve spremno. Mare zvani Banatski dvor. Tako da ja ne znam, a naravno što Srki kaže, nemamo da se opuštamo, ne smije se opuštamo, zato je stalno tenzija. I drugo, vidiš kako on lepo, znači ta serija obraćanja koja postaje sad sve učestalija, to je najdugovečnija igrana struktura kod nas. Jeste, to je serija koja se neće dugo još završiti. 10. sezona, sad epizoda 420. Zove se da ja kažem da narod razume. I on to tako lepo gradira dramaturški. Znači, ti vidiš, ne možeš sada ti da binđuješ šta će da kaže. On najavi, pa otkaže, pa pomeri za 8. Mi svi u 10. ujutru daj da čujemo šta će da nam bude. On kaže, gledat ću te u sledećoj epizodi. Mislim, znaš... Taman kad je najinteresantnije. Maher. Moment prevremenog očekivanja. Mare tu predsednik. Ne, moj predsednik. Da, da, moj car. E, dobro. Imamo ovaj... Mene malo uhvatite stolski sindrom. Ne zamerite drugo. Evo, i rasplakaće se kod. Ako je nešto za razumeti. Znači da počne da ide. Nemoj, Mare, nemoj. Izdrži do sledeće konferencije za narod. Koja je sledeća emisija? Da gostujemo, da plaćemo i tamo. Umestimo odmah kod obučine sad. Bravo, sad ćemo kod obučine. Posle uvodne reči idemo. Sivi tić. E, ali ajmo nešto ozbiljno da vas pitam. Da vas pitam, zašto zaista je i ozbiljno. Na današnji dan pre 3 godine javnost je, zahvaljujući jednom čoveku, uzbunjivaču Aleksandru Obradoviću, saznala za afere koje su se dešavale u fabrici Krušik u Valjevu. I sada isto toliko vremena traje istraga protiv Obradovića, zato što je preko medija obelodanio radnje iza kulisa u ovoj fabrici. Naše pitanje je, jesmo li za ove 3 godine mi zaboravili čoveka koji je bio glas mnogih radnika i šta nam je vreme pokazalo o ovom slučaju? Činjenica da je 3 godine pod istragom sasvim opravdava odluku Aleksandra Obradovića da se u medijima ne oglašava. I to se ne dovodi u pitanje. Međutim, u pitanje se i tekako dovodi zakon o zaštiti uzbunjivača, upozoravaju advokati. Isti taj zakon kaže da je uzbunjivanje otkrivanje informacija o kršenju propisa i ljudskih prava i striktno nalaže da je sprečavanje uzbunjivanja zabranjeno. Taj zakon koji imamo zapravo sve češće, ne samo u slučaju Obradovića, nego u slučaju nekih drugih ljudi, sve češće pokazuje da zapravo služi samo za ukras. Tako da možemo partnerima u Evropi da kažemo da imamo kvalitetan zakon, ali on onoj svrsi, a to je dakle zaštita uzbunjivača, ne služi. I što je najvažnije, dakle, drugi smisao zakona nije samo zaštita uzbunjivača. Drugi smisao bi bio da nadležni organi povodom onog na što su uzbunjivači ukazali krenu u odgovarajuću akciju.
Dakle, da ljudi koji krše zakone, koji ugrožavaju javni interes u privatnom, zato snose nekakve konsekvence. To se ne dešava. A ovo što se dešava u praksi pokazuje ono što u teoriji već znamo. Ovaj slučaj pokazuje ogoljenost činjenice da mi nemamo institucije koje mogu da rade svoj posao bez uticaja vlasti. I to se na ovom primjeru uzbunjivača Aleksandra Obradovića najbolje vidi. Jer korupciju koju je on otkrio, ona se uopšte ne procesuira, tu se ništa ne dešava 3 godine, a on je i dalje pod postupkom. I dalje je suspendovan u Krušiku i brojke iz Krušika i činjenice sve ove godine nam potvrđuju da je on bio u pravu. A da to potvrđuju i druge činjenice, saglasni su naši sagovornici. Da je celo poslovanje fabrike zapravo bilo podređeno privatnom, a ne javnom interesu i da je dakle u takvom poslovanju privatni interes bio zadovoljavan tako da je ostvarivao ogromne profite, a da je zapravo fabrika dovedena gotovo na rub propasti. Ta firma se ruinira. Oni koji su se bogatili na račun Krušika nastavljaju poslove, a on je i dalje pod postupkom. To je slika Srbije danas, nažalost. I dok se prisjećamo šta nam je Obradović otkrio pre 3 godine, Nova S saznaje da je pre nedelju dana otvoren konkurs za izvršnog, odnosno generalnog direktora Krušika i sve to za vreme trajanja tehničke vlade. Zato su radnici, kako saznajemo, rešili da se obrate i predsjedniku države. Marija Čanković, Televizija Nova. Među nama i dalje Marko Stepanović, Srđan Jovanović, autor emisije Mentalno razgibavanje. Mislim, sad niste vi zaboravili, nismo mi zaboravili. Međutim, je li Srbija, dobar deo Srbije nije ni čuo ni za Aleksandra Obradovića, ni za aferu Krušik. Čuli su jedan deo Srbije da je to neko zlonamerno, da su to neke laži, da je to nešto što se nikada nije desilo. Ali čak i ovaj deo Srbije koji je čuo, jesmo li zaboravili na ovog čoveka? 3 duge godine su prošle. Kako da ne, i to smo ga zaboravili 10-15 dana nakon što je sve to negde onako otišlo u drugi plan, jer je sledeća neka afera pretrčala. Evo i mi smo sad ovde malo nastroje komentarisali. Neverovatno je taj čovjek posle 3 godine ne radi i dalje. Pa su ga vukli po sudu, hapsili i tako dalje. Prosto mi je neverovatno da niko ko je zadužen u društvu za takve stvari ne reaguje da se tom čoveku pruži neka ruka, neka pomoć. Ne znam, od čega taj čovek živi, od čega živi njegova porodica, da li je uopšte u mogućnosti više da se vrati na posao i tako dalje. Čak me je strah da dok su ovi ljudi koji su danas na vlasti tu, i za tu kao i za mnoge druge situacije, pomaka neće nekog biti. Ja mislim da je ovaj čovek pravi primer patriote. Znači, ti si primetio da neko krade iz tvoje firme i sad imaš 2 opcije, dakle, baš me briga, nek krade, još ako ja mogu da dobijem nešto meni dobro, ćutim. Ne, on je to prijavio. Kome treba da prijavim, išao dalje, nazdravim. I sve to, znači, radio bez neke koristi, jel tako? Znači, onda je popio i toplog zeca i maltretiranje. Čovek 3 godine nema posla. Znači, on je radio u industriji gde proizvodnja oružja, verovatno ni ne može da ode negde preko, pa jer, znaš, imaš ono, radio si za vojsku ili ti ne možeš sada da ideš, da odaješ tajne narednih 10 godina. Od čega taj živi? On je zapravo poslužio kao primer. Ako drukate šta se dešava, ovako ćete da prođete. Gledajte svoja posla i pravite se blesavi. Sad što je meni zanimljivo, sad si ti postavio ovde, on je patriota, ukazao je na krađu. On je patriota, udario je na korupciju. Znači, udario je na one koji vrše tu krađu. Kad smo mi doživjeli tu zamenu teza da kad udariš, na primjer, na nešto što traže ljudi ili što rade ljudi iz vlasti, da si ti izdajnik i da ti u stvari si potpuno kontra od patriote, već da radiš nešto što ne bi smelo da se radi? Pa ako nema nekih slobodnih medija koji će to da zaključe i očiglednu stvar da pocrtaju, da kažu čekaj, zašto je on izdajnik? On čovjek prijavio krađu. Znači, prijavio si neki mobbing, krađu, maltretiranje, lopovluk. Trebalo bi da budeš barem nagrađen, barem da kažemo hvala ovom čoveku što je razmišljao o dobrobiti ove zemlje.
Ne, on je prošao tako da svako sledeći dva puta će da razmisli da li će da prije... Stavit će prst na čelo. A kako smo se, Marko, anestezirali toliko na raznorazne afere? Kako, ti si sam rekao prođe za 15 dana, pa prošla je i Sava Mala za 15 dana. Pa evo Jovanjica, pa proći će. Krušik, pa proći će. Ne znam koja je još afera. Po toliko je toga bilo. Toliko toga se pojavi. Naplatna rampa 2 minuta u Doljevcu. 600.000 evra Slaviše Kokeze. I sve ono što ima svojih nekih 5 minuta slave na naslovnim stranama ovim ili onim, ali prođe. Kako je uređena ta anestezija kod nas? Pa sistemski. Sistemski, na jako dug vremenski period, u koracima koji se tačno znaju, da se dođe do toga da se obesmisli sve, da se ljudi povuku u sebe, da budu potpuno apatični i da onda kad prođeš ulicom, ako nekog tuku, ti se skloniš, okreneš glavu na drugu stranu, jer te se to ne tiče. A sve to naravno pod uticajem straha. Čuvaj se ti, bori se ti za sebe, za svoju... Nemoj ti da gledaš šta rade kod komšije u dvorištu. Pa eto, taj sad može biti uzbunjivač. I ako to postoji kao nešto jako važno u jednom sistemu, što Srki kaže, trebalo bi da mu kažemo hvala. I da, ne znam, ako taj uzbunjivač završi u zatvoru, da 100.000 ljudi izađe na ulicu da protestuje protiv toga. Ali nekako smo upali u to da se zanimamo samo, čini mi se, za svoj mali neki život. Sve više ljudi sa kojima razgovaram i kažu da ne prate ništa na televiziji. Kaže, vidi, ja ogledam tvoju emisiju, eventualno tu se informišem, a ni vas ne gledam stalno. Ljudima se nešto to smučilo. Mislim, kad kažem sistemski, sve te godine ovih konferencija za narod i raznih drugih tih predstava koje smo imali, koje nisu počele samo s Vučićem, sad su onako dobili jednu veliku, ono, ozbiljniju dimenziju, su prosto ubile narodu pojam. Narod više ne veruje, nema nikakva ideologija, ništa više nije nešto za što se ljudi vezuju. Razočarali su se i u politiku, i u crkvu, i u društvo, i u sve što se dešava. Bar je moj neki utisak takav u odnosu i sa ljudima s kojima komuniciramo mi ujutru, a i ovako na ulici. A na sve samo bi se nadovezao da to ide, što reče Mare, postepeno. I sad ti stalno pomeraš tu granicu, znači ne odreaguješ na ovo, malo anestezija, ajde, prećutiš, znači tebi je sad to novo normalno. Znači normalno mi je da na takve stvari ne reagujem. Sljedeće još gore ne reagujem. Mi onda dođemo do otle ćuti, evo, biju ga neka. Dođemo do toga, izbace ga iz vrtića i to je to. Tako je. Ili se narod potpuno sludi time što mi sad ne znamo je li Dragan J. Vučićević neki sulud čovek koji je objavio intervju sa silovateljem ili heroj koji je zapravo tog silovatelja smestio iza brave. Opet, kao i referendumsko pitanje, kako gledate na stvari? I onda kad sludiš tako narod, onda ljudi više ne veruju. Lepota je u oku izveštača. Tako je. To je onda kao ništa nam nije. Vas dvojica meni, pošto vi o svemu ovome pričate, o svemu ovome i nenormalnom, i čudnom, i strašnom kada govorimo o ratovima, kad govorimo o sankcijama, kad govorimo o nestašicama, mislim, to je stvarno više i jezivo da nam se ponovo pokozna koji put sve to dešava. Je li teško nekad svemu tome prići iz nekog ipak malo pomerenog ugla, jer ljudi to očekuju od vas, očekuju da ne bude sve mrak, očekuju da baš kod vas nađu to neku vedrinu pa da izguraju ovaj dan, a ne da se stavi pod tepih, nego je to taj jedan drugačiji osvrt. Mi barem pokušavamo, ne znam koliko uspevamo u tome, jer nije lako svaki dan sat i po vremena na neki način improvizovati, nije mi se... Pripremimo, znamo šta su nam teme, ali desi se da u toku emisije, aha, evo ovi bombardovanje, napad, nije baš nešto s čim je lako se zezati, ali idemo logikom da sve može da se provuče kroz zezanje. Znači, koliko god je ozbiljna tema, šta sad mi da radimo? Ali ako ljudi dobiju informaciju da se to desilo, eto, bar toliko od nas. Danas je Svetski dan mentalnog zdravlja, verovatno i kod tebe će biti priča i mi smo o tome jutro spričali. I onda doktorka koja je nešto objašnjavala koje su nam sve pozicije i kako se određuje naše mentalno zdravlje, između ostalog govori o tim odbrambenim mehanizmima kao nečemu jako važnom. I to je nama ujutru i jeste odbrambeni mehanizam. Jer ako mi se dođemo i na sve ovo kažemo ljudima, jao, strašno, oni će reći, daj bre čoveče. Nemoj ti. Tako je. Mora balans da bude između predsednikovog obraćanja i našeg. Čak i on balansira, znači, subota, pakao, stres, haos, odosmo. Danas, malo šeretski sa drobnjakom, vidiš da mu nije do zezanja, ali
Znaš, i suzu pustio. Suzu pustio. Tako da mora da se nekako, i u najtežim vremenima su živeli glumci, živele emisije i tako dalje. Ne znam, pre nego što su bili elektronski mediji, nešto štampano, neki drugi vid akcijanja. Tako da mora se nađe neki način da se svi zajedno malo iz toga isključimo. A u principu svemu može da se nađe neka ta komična crta, s tim što nas dvojica nemamo sad potrebu po svaku cenu budemo smešni. Da, ne jurimo komediju. Znam, ali nekako uspevate. Ali se, da. Znaš kako, jedan možda drugom, se ne trudite previše, ali nekako uspevate. Jedan drugom zabavljamo i onda to da. Nama, i kad nama bude dobro u tom našem razgovoru, onda to i publika... A i publika nam je duhovita. Jeste. Mi dobijamo duhovite poruke, pa onda i iz toga crpimo nekako... Sa njima nekako... je malo lakše, jel da? Pa da. Imamo da, zaista neki pisman svet, onako vrlo odmeren, fin, i kritikuju fin nas, narod, i čitamo, sve, i kritike, sve čitamo, nije sad da smo... Sve, pluralizam. Da. Ništa, od 9 smo ponovo mentalno Razgibavamo, teška vam je ta reč. Puno hvala što ste mi bili. Hvala najlepše, baš mi je drago što ste došli. Hvala puno. Vi gledajte među nama, ovo su teme koje slede. Bićemo uživo na protestu u Mirijevu zbog izlivanja kanalizacije. Vidjet ćete da direktor Čačanskog komunalnog preduzeća ne plaća račune za komunalije. I kako kad si dobar radnik možeš da dobiješ i nagradno putovanje za Pariz. Smena bivšeg i postavljanje novog direktora javnog preduzeća Komunalac u Čačku je još jednom podelila čačanske naprednjake. Osim što su sada isplivale te podele na dve struje, sporno je i to što novi direktor 2 godine nije plaćao uslugu iznošenja smeća za poslovni objekat, dok za stan u centru grada nikada nije bio ni zadužen. Ovde je nekada bila pizzerija koja je bila u vlasništvu novog direktora Komunalca. Iako se nalazi u strogom centru grada, na Rimskom trgu, usluga iznošenja smeća nije plaćena pune 2 godine. Da novi direktor nije plaćao uslugu preduzeću na čijem se čelu danas nalazi, javnost je saznala mailom koji su navodno uputili radnici ovog javnog preduzeća. U dostavljenoj dokumentaciji se jasno vidi da je Branko Pejica odjavio uslugu iznošenja smeća za pizzeriju 1. februara 2020. godine, a da je radnja po njegovom priznanju odjavljena 2 godine kasnije, 31. maja. Po rečima radnika, sporan je i dug od skoro 5.000 dinara koji nije bio plaćen, ali i to što Pejica za stan u centru grada nikada nije ni bio zadužen. Novi direktor Komunalca nije želeo pred naše kamere, ali je poslao pisani odgovor. Vlasnik sam polovine nekretnine u gradu Čačku, ali unutrašnjost objekta nije završena i ne postoje uslovi za život, pa tu niko ne živi. Računi prema JKP Komunalac su plaćeni i tačno je da je u jednom periodu postojao dug od 4.900 dinara koji je umeđu vremenu izmiren. Preduzetnička radnja je prekinula delatnost još 31.5.2022. godine, tako da nije istina da radnja radi i funkcioniše. Novog direktora dugo je tražio i predložio gradonačelnik Čačka. Kaže da su konkursi takvi kakvi jesu, a oni ne podrazumevaju da direktor plaća račune preduzeću koje želi da vodi. Interesantno. Nebojša, nemam problem ni sa čim, ja plaćam i smeće i poreze i sve ono što je građanska dužnost. Ljudi koji, to je više stvar etike i morala, postoje konkursi koji su takvi kakvi jesu, proceduralno da li ih ispunjavaju. Kandidati ne određuje, naravno, stručna komisija, ja sa ti nemam problem, to je više problem etike za sve one koji su se ogrešili o zakon, ne postoji niko zaštićen. Pitanje je morala i etike, ali i odgovornosti prema građanima, od kojih se traži da redovno izmiruju obaveze, pa stoga i ne čudi njihova ljutnja. Nije ni normalno, ni moralno. Mi, jadni penzioneri, ćemo da damo zadnji dinar da sve obaveze platimo, i da nemamo za lek, a tako direktori njima se može. Mislite da će doći kod njega sudski izvršitelj? Pa naravno da neće. Doći kod mene, doći će kod vas, doći će kod njega, znači doći će kod običnih ljudi. Raja, vlaja i gaja. Oni mora da plaćaju. Nego šta, nego treba da odgovara. Sramot. Prost. O čemu on vodi račun? O sebi ili o gradu? Pozdravite ga puno. Ovo nije prvi put da funkcioneri Srpske napredne stranke šalju lošu poruku građanima Čačka kada je plaćanje računa u pitanju. Tako je 2013. godine otkriveno da tadašnja predsednica Upravnog odbora Komunalca, Gordana Petković, 10 godina nije plaćala uslugu iznošenja smeća, pa je tražila da se zbog zastarelosti dug otpiše.
Nebojša Jovanović, Čačak, Televizija Nova. U Mirijevu građani ponovo protestuju. Razlog je isti, izlivanje kanalizacije, i kažu taj problem se već mesecima ne rešava. Na licu mesta je sada naša Marija Čanković. I Marija, kaže nam koliko ima okupljenih i šta su ti oni rekli? Majo, juče je u ulici Jovanke Radaković u Mirjevu, juče su zaista bili ovde kontejneri. Danas, umesto kontejnera, protestna šetnja. I to od ulice Dragoslava Srejevića pa ovde do ugla sa ulicom Vitezova Karađorđeve zvezde, gde se mi u ovom trenutku nalazimo. Dokle je zapravo i bio cilj ove protestne šetnje. Možete videti da su oko mene okupljeni građani, ali takođe zbog ove blokade saobraćaja možete videti i autobuse kojima je ovo trenutno odredište. Dakle, i iz ulice Jovanke Radaković, ali i iz Vitezova Karađorđeve zvezde. Razlog ovog protesta jesu fekalije koje se izlivaju ne samo na trotoar, već i na kolovoz ove najveće ulice u Mirjevu. Kakva je situacija i da li se nešto možda od jučerašnjeg protesta promenilo? Juče nije bilo odgovora nadležnih. Da li su se umeđu vremenu oni okupili? To će nam reći David Slavković, stanovnik Mirjeva. Davide, šta kažete? Je li bilo kakvog odgovora? Malo je previše rano za bilo kakav odgovor i sve. Oni su samo jedino je odgovor koji je bio da su oni znali da ćemo mi biti tamo, ali nama su tamo smrdele fekalije. I onda smo mi jadni morali da se pomerimo ovde na raskrsnicu Vitezove Karađorđeve zvezde, jer se ovde ne osjeća. To je smanjeno. Zato je i bila protestna šetnja. Pa da, zato je bila, ali mi smo hteli da blokiramo samo tamo. I to je bilo sve okej. Ali ne možemo. Ne možemo. Mislim, morali smo ovde da se pomerimo, pa i ovde malo smrdi. Ali to je jedino mesto gde smo mogli. I nama se čini da je lakše nego tamo. Ivane, šta vi kažete? I vi ste ovde? Dobro večer. Ja sam ovde iz Građanske solidarnosti. Dakle, ja nisam iz ove ulice, ja sam par blokova niže, ali više od ovog haosa u Beogradu, od ovoga šta se događa, od te indolencije i pasivnosti tih nadležnih organa, ovde je nemoguće živiti. Pa treba da se razbolimo, dobijemo zarazne bolesti. Ja sam Mirjevski blok B. Dakle, to je od Jovanke Radaković dole ka Dragoslava Sejovića. Pet ulica nam fali po projektu. Pet ulica i dalje grade zgrade. Požar da krene, bit će blok požar, izgorećemo svi. Nema gde da se parkiramo. Hitna pomoć kad dođe, ljudi ispadaju iz nosila. Aman ljudi, pa nek dođe neko, nek nama pomogne ovde. Pa mi smo, ovo je centar grada, ovo je grad Beograd, centar zemlje. Ono što sam ja videla jeste da ste se vi obraćali Beogradskom vodovodu i kanalizacijama, ali da su oni rekli da nisu nadležni jer su u pitanju privatni priključci i da su vas oni dalje, da kažem, usmeravali na komunalce. Šta se zapravo tu dogodilo? To je, dakle, kao da su krenuli da nam pričaju nešto o vanzemaljcem ili o hortikulturi, privatno, pa normalno da je privatno. Pa izgrade su naše privatno vlasništvo. To su neki izgovori koje njima neko suflira, verovatno sa IQ-om 12 ili ne znam šta, koji kao da prođu, time vređaju nas. Dakle, treba se reši cev. Mi ne tražimo da nam niko donosi ovde kolače, da jedemo niti bilo šta, nego možemo da živimo, da funkcionišemo, da prođemo ulicama, da možemo da živimo i da radimo i da ovde bude normalno, a ne da bude nenormalno. Eto, to je to. Hvala vam najlepše. Hvala vam najlepše na ovom uključenju. Maju, ono što sam ja primetila na ovom protestu i na ovoj šetnji jeste da je zaista prisutno i dosta dece. Razlog tome, kako su nam rekli stanovnici Mirjeva, jeste to što oni imaju ovde u blizini vrtić. Evo sada kažu, šta kažete, fale trotoari? Trotoari, jer decu možete jedino da gurate ni stepenice, znači na trotoar. To je ono što smo videli, da zapravo ne mogu da vi izlazite i na kolovoz i tako rizikujete svoje živote. Upravo to, upravo to. Em izlazite na kolovoz, em izlazite u jednu debelu fekaliju, znači mi smo sad jedna fekalija. Da li, mislimo, Mirjevo i Zvezdara je izvorište, ima izvornih voda, je potoka i starih potoka. Ne, sad smo izvor fekalija. Možda su neke opštine ljubomorne na nas, jer mi imamo sad malo više, jer ih i ostale opštine imaju, ali trenutno u Mirjevu su fekalije broj 1. I zašto se ovo dešava? Ovo je solidarnost. Meni lično ne prolaze te fekalije, ali su na 500 metara od mene. Hvala i vama na svim ovim informacijama. Dakle, problem je i za roditelje koji vode decu u vrtiće da do tog vrtića dođu. I samo za kraj maju informacija. Dakle, zatvoren je za saobraćaj deo ulice Jovanke Radaković od Vitezove Karađorđeve zvezde do Dragoslava Srejovića. Tako da autobusi koji ovuda idu 27, 27E, 46 i 74 sada ne saobraćaju dok se ovaj protest ne završi. Toliko od nas, Majo. Hvala ti mnogo, Marija. I na izveštaju i na ovim servisnim informacijama bila je ovo naša Marija Čanković. A Gradimir Mitić, vlasnik firme Kosta Šped iz Pečenjevaca kod Leskovca, je svom radniku, vozaču Vitomiru Cibiću, za rođendan poklonio put u Pariz.
do beogradskog aerodroma lično ga je odvezao. Platio mu je dva noćenja u hotelu sa pogledom na Eiffelovu kulu i dao mu je džeparac od 400 evra. Sada, pošto ovakva vest u Srbiji zvuči neverovatno, mi smo morali da je proverimo i istina je, stvarno se dogodilo. Vitomire, reci mi gde si. Tu sam na Hanoveru. Vitomir Cibić je 43. rođendan proslavio u Parizu. Vratio se i nastavio da radi punom parom. Turu po Nemačkoj voziće ceo oktobar i za to će od poslodavca dobiti bonus. O rođendanu u Parizu kratko. Iznenađenje veliko, putovanje prelepo, ali sam gest neprocenjiv. Svom radniku je posle samo 4 meseca rada u firmi priredio neprocenjiv gest. Zbog toga što je to čovek koji je jedan veliki radnik i čovek u kome ja vidim da njemu nije stalo da on u ovoj firmi radi samo zbog novca. Tako da je Vitomir stvarno jedan čovek izuzetan i ja kada bi našao još minimum 3 čoveka kao je Vitomir, ja bi bio stvarno prezadovoljan. Nisu se poznavali od ranije. Kad smo razgovarali u vezi posla, i dvumio sam se i nećkao i kako već, međutim kupio me jednom rečenicom, a to je ja neću da ovo bude firma, ja neću da ti budeš radnik, ja hoću da mi budemo porodica. Ja te ljude ne gledam kao radnike, već ih gledam kao da su članovi moje porodice. I mi svi radimo u moje firmi da bismo zaradili i da bismo živjeli malo bolje od ostalih ljudi koji rade, na primjer, za minimalac ili tako. A rade za mnogo više od minimalca i svi su zadovoljni. Mitić ima i nevladinu organizaciju preko koja želi da pomogne integraciju u društvo onima koji su se u nekom životnom trenutku ogrešili o zakon. Malo ih je. Ja sam bio zatrujen, ne krijem, nisu svi, verujte mi, od 100% zatvorenika možda zaslužuje samo 5% da im se pomogne, razumete? Jer ja sam bio na ulici 24 godina, sva što sam prošao kroz život, to je nekada moglo. Sada su takve vremena da bez rada poštenog ne može da se živi. Iz dalekog Hanovera Vita poručuje. Stvarno bih želeo da on postane neka vodilja poslodavcima u Srbiji za budućnost i da pokažu ti poslodavci ljudima, da radnicima svojim malo poštovanja, da ih gledaju kao ljude, a ne kao radnu snagu, kao robove. A poruku svojim radnicima ima i grada. Kad ja vidim da se oni stvarno zalažu i da su oni jedan deo Vitomira, svi će oni ti dobiti poklon od mene. E sad, da li će to biti Pariz, da li će to biti ne znam ja šta, da li će to biti posle par godina neki automobil, to ćemo da vidimo. Dakle, moguće i ovakav odnos prema radniku. Nažalost, u Srbiji sve ovo zvuči kao bajka, zar ne? Ništa, Cimo, srećan ti put, pa kada se budeš odmorio i naspavao, ti mi se javi. Olivera Saša Kradulović, Leskovac, Televizija Nova. U Srbiji se nešto više od 10% populacije vodi kao socijalno ugroženo i siromašno, dok broj beskućnika tokom godina sve više raste svuda u svetu. I zato se svake godine 10. oktobra obeležava Svetski dan beskućništva kao podsjetnik da među nama žive ljudi koji su prepušteni ulici. Žive tiho i skoro neprimetno. Iako je današnji dan posvećen socijalno ugroženim ljudima, odnosno onima kojima je ulica dom, beskućnicima je samo još jedan u nizu koji treba preživeti, naći hranu i sklonište. Stepenice, podzemni tuneli i stare zgrade, mesta su koje ih bar privremeno mogu zaštititi od kiše, vetra, snega, a preko leta i od velikih vrućina. Pa, uglavnom borba neka. Kako izgleda ta borba? Pa, egzistencija, hrana i tako to. Koliko ste već u Beogradu? Pa, 5 godina. Jeste toliko i na ulici? Pa, da. Je li sada teže nego što je bilo ranije život na ulici? Pa, od kad je ova korona, malo je teže prije. Koliko ste dugo ovde? 3 meseca. I kažite mi, kako ste završili na ulici? Ja sam bio u Nemačkoj. 48 godina. Zabio me čovek. Sad živim ovde. Kako ljudi reaguju na vas kada vas vide? Nije dobro. Nije dobro. U kom smislu? Šta rade? Udarite. Iako tačan broj ljudi koji žive na ulici nije sasvim poznat,
Procenjuje se da ih je svake godine sve više. Pomera se i starosna granica, pa se tako širom Beograda mogu videti muškarci, ali i žene u kasnim 30. Godinama, koji su svoje živote spakovali u svega nekoliko kofera. To su ljudi koji su zbog niza nepovoljnih okolnosti završili bez krova nad glavom. To su ljudi mladi koji napuštaju sistem socijalne zaštite i ne snađu se i završe na neko vreme kod prijatelja, zatim na ulici. Često se u društvu mogu čuti i komentari kako su ljudi bez sobstvenog kreveta i doma sami krivi za takvu situaciju. To su ljudi koji su imali posao, uglavnom nisko, malo plaćene poslove, fizički radnici, izgubili su zbog godina zdravlje ili iz bilo kog razloga izgubili posao i nemaju neki plan B i završili su tu gde jesu. Inače, najveći broj ljudi je svega jednu ili dve plate udaljene od ulice, ukoliko nema svoje nekretnine. Beskućništvo nije nepoznata pojava, samo se državne institucije njome ne bave dovoljno. To nije u moći civilnog društva, već onih koji mogu da nalože i to se onda mora poštovati. Znači mora da se radi na socijalnoj politici u Srbiji. Tako je, i to obuhvata i stambenu politiku i ide kroz razna ministarstva i sektore, ali to je pravo rešenje. Svaki godine nevladine organizacije organizuju akcije prikupljanja odeće i hrane kako bi život beskućnika olakšali bar na nekoliko dana. U Beogradu postoji samo jedno prihvatilište specijalizovano za pružanje pomoći socijalno ugroženim licima. Nisam bio, ali nemam namere. Zašto? Pa ne bio tam. Išao sam, ali ne dobiš ništa. Iako je beskućnika sve više, empatija među populacijom je sve manja. Ovaj utisak potvrđuje i statistika koja pokazuje da se u svim delovima sveta procenat stanovništva koji živi na rubu egzistencije iz godine u godinu drastično povećava, a da se po tom pitanju pružanja pomoći i rešavanja ovog problema gotovo ništa ne radi. Anita Ikanović, Televizija Nova.